nisam očekivao da ću da dođem do tog nivoa i zaista pozitivne reakcije od filma koji sam snimio i zaista mi je drago da sam uspela da napravim nešto što će ljudima da se svidi. A što se tiče uloge, pošto već znate kako sam došao do uloge, to mi je zaista bilo fascinantno jer nisam uspela, nisam mislila uopšte da ću da se nađem u tome. To je zaista bilo igrom slučaja. Eto, uspela sam da se na neki način usladim sa Jovanovim životom, sa onim privatnim životom, u smislu da idem u školu redovno kao što i on ide i da redovno idem na vežbe. Generalno radim slične vežbe kao što on radi, samo što sam morala Jovanu kao liku da pomognem da se on popne u stepenice, iako meni to lično nije toliko teško, ali eto, morala sam da mu pomognem i drago mi je što sam uspela da uradim tu misiju i da mu pomognem na način kad on u sali za vežbanje pokušava da je uspeo u tome i posle kad ide sa Milicom da ubije veštu da bi on mogao da se posle popne da uđe u autobus, da se popne u stepenice da bi mogao nam dalje da nastavi da ide na svoju misiju.